To się... A wiecie, sedek. To jest to najlepsze. Co się... Zachwali się mamo Svetlani. Super. Pan mene nešto? Hvala mama Svetlana, Marko je presvećen sad. Hvala majko! Majke, tata i brate. Poslali ti ovaj parfum njen. Svarni, muški. To ne znam da to muški. Jes. Muški, muški. Nego ga nije dobro naprskala, pa prskat će posle po drugim dijelima tijela, pa ću provjeriti. U Varvarinu se ne provjera parfum ovde. Moram da kaži da mi ne šalju više ništa, jer ne želim da držim ništa u radionicu više. Sve sam tamo poslužio, gdje sam mogao da se bijem. A čekaj, što nisi uzao, jebem te glupa, nisam znao ti nemaš. Pa imao si pored mene cijeli ono vertikalno. Ko je to uzao, ja sam to bilo sviđa. Ovo je, u novoj. Što nisi rekao šupčino, da nemaš. Mikica se iselio. Šta si vidio? Ovo je. Koju? Na Hrvaticinu? Ja. Na drugi drugu. Ne moram. A, da. Dva da oslobodi. Dobro, sam šasi se sad za tako da... E, ne mogu da ne. Pa vam ste dan sad. Pa šta, hoćeš da kažeš da sam ciljano ušla drugog u vezu? Ne. Nego šta? Nego je smiješ. Bože, sad. Al dobro. Ja. Prihvatljivo je u vašem slučaju. Da. Šta se dešava oko tebe na ljubavnom planu? Ništa. Šta se dešava kad se sumo spora da ne zna ni onda udara? Pa ne, boga mi je, sinoć imao ozbiljan randevu. A, da, vidjeli smo. Ostalo se do jutarnjih programa. A, s Majom što mogu... Ajmo mi se tu, nemoj frljit tu mene, pravit od mene tekijena. A pravi se lud kao okriti glavu. Alo, s tvojim fakinima možeš pričat te priče. S ovom novom, ja? Ma jok, ne. S tvojom starom, s njegovom novom. A, nekaj. Viš da jesi jutro što otišao frizuru udara na Janjuš. Čekao sam frizer. Jutro si je došao kao šišeme na Janjuš. Kad je bio na Zadrugovizi, ja istripovao sam se gore nego Janjuš. Ide, zavrće nogavice, isto Janjuš. Mali je. Prvo na zavrće nogavice. Šta radiš ovo? Non stop ovo radiš. Već je sti Janjuš. Ovo non stop radiš. Već je sti. A ovo non stop radiš. Ja. Ti bo. Ima ti kjeli radi. Zavrće non stop ovo radi. Da. A inak ste vi primijetili da ja ovo radim. Jesu, majke mi moje. Sve što on radi, radiš. Dobro, nek radi. Pa eto. Saš ga dreklop maj, to je radio Janjuš. Pa eto, pola Sarajeva iz Prijepolja, tačno si išao, družio se s onim Prijepoljcima da pokupiš te manire što ove fakine pali. To je top. Pa jesi gara. Šta? Ne. Ti meni ti je prije. Pa vi ćeš ti. Če se baviš ti? To vam vidi. Stari ti moje godište, pa nemoj meni gleda to. Vidjela sam ovdje negdje, ali... Pa nemoj meni to, ne vidi. To. To je neko... Nemoj meni to. Samo što meni to što sam. Am ti reži. Ja, ali u meni se... Ali u glavu, nemoj po keramici, nego u glavu. E, to je onda to. Ja sam ovo smiski dobio ruku. Razumiješ što ti pričam? Lijepa s vama mišljenja. Ma nemoj da ti ćebem tjetku u slezenu. Nema ga. A? Nema ga. Šta nema? To skaže tako budale. Pa dobro, kaže ti tako, pa nije tako. Ovo je ovako. I ti znaš da je ovako. Pa nije. Unesli smo pa da. Baš nije tako. Baš nije tako. A što je tako? Zato što ti, a ne radiš ti to zbog toga. Nego? Zbog njega. Zbog koga? Kurca moga. Zbog koga radi? Ej. Zbog koga radi? A šta li ti je ovdje? Jesi punen ti. Zbog koga radi? Zbog koga, jes ti? Pitaš ti žrtva, šta je s vama predsjednito da radi? Zbog koga? Zbog kurca moga. Rekao sam. Pa ja sam tebi rekao. Ali nisam skontuo brata mi mogu. Ne možda. Skontat ćeš. Skontat ćeš. Zbog nekog. Ja. Da. Ivo, jesi ti skontao? Jasno. Nekad si odi na istok, samo da bi se vidio ljepši zalazak sunce. Znaš? Iako sunce izlazi na istok. Ne znam ja će. Nisam ni ja skontao istok. Kad sam se bratom, kod razumiješ, ne znam. Vidjet ćeš. Ovo ja napišem na papirić. Ajde. I ostavit ćemo papirić kod Marka. A jebo te papirić, samo reci. Neću da pričamo, da nije to to. Ne, ja napišem na papirić. I ostavimo kod Marka papirić. Nek on ostavi gdje. Dobro. Eto, on njih dvoje nek ostavi gdje. Dobro. A, oko nove godine, oskopamo papirić. Ako ne bude kako sam ja napisao. Na tri slova misliš. Ne znam na što misliš, čovječe, je li na njeg, je li na ovo, je li... Ne znam više na kog misliš, to hoće da kažeš. A, sti, vola. Pa reci slobodno. Što kaži? Pa ne bi se gledao u vrata, da ne znam. Pa ja. Ne, ja... Pa kaži ti šta? Ne, pa nije zanimljivo.
Ne mora se sve ni reći. Pa ne mora biti sve zanimljivo i sve... Da, da, evo ovo nek bude. Da vidim da imaš uličicu. Ko je? Hvala ti za dane, hvala ti... Zbog nekog ja radim nešto. Ne, ne, ti ideš na istok. Da bi vidio ljepši zalazak sunca na zapad. Evo možeš ti meni pričat istok, sjever, zapad, ja to nemam pojma o sad. Dobro, evo ideš na sjever. Ili ideš na sjever da bi se ogrio. Može i tako. Hoćeš na istok da gledaš zalazak ili ćeš na sjever da bi se ogrio. Sad te ni ja ne kapiram. Ma kapiram, pa ne možete mi ni ukapirat. Ni ja sad ne kapiram. Evo, evo, ja mislim da sad priča od sad. Ne, jebom mater. Ja sam to malo prepomislila, ali sada mislim da ne mislim na to. Ma pričam o ljudima koji su u kući, svi. On ide tamo da bi vidio nešto drugo. O kome možeš pričati? Kucu nove. Ne. Ne kapiram. Kao čovaka, ja stvarno ne znam. Čekaj, Marka, ti gledaj iz Satuševa. Jesi ti ispon? Nisam ni čuo. Samo ti ispon. Samo. Objasni nam, ajde. Djeco moja, moj pipilić. Vi kad ste rodili, ja sam u vojsci. Pa ne, evo reci, ajde. Neću. A pa zato što se nismo tad rodili objasnili, a malo lakše. Pa ne mogu vam ja sve objasniti, bit će glupo ako se kaže. On ide na istok da bi gledao neku drugu stranu. Ide na istok da bi gledao zalazak sunca i otišao na sjever da se ugrije na jugu. Pa ovo je mozgalica, ne bi riješio nikom na radiju. Prilike ja znam što pričaš. Šta priča? Evo, kaži nam. Čak je geometrijski. Da. Geometrijski. Smo i postavljeni tako u ovom divnom zdanju. Sad tamo gdje je hladno da se ugreš. Ja mislim da sam skontro. Znači radiš nešto super. Ali nije tako. A jes? Znači nije u pitanju muška osoba nego ženska. Da. Znači ima da ide tamo gdje je hladno da se ugreš. Da. Ma nije sve gami na svijetu. Nije boga. Ali mogu razumjeti zašto to misliš, ali nije... Bože. Kako ti skonta brzo, ja rame. Bože, dragi. Kako ti... Pa dobro, zato što nisam glup. Pa onda ti šinčno. Da bi... Ali viš kako naš, ja tebi upoju. Da bi gledao onu drugu devojku, ali u koju? Šupčino, ti si moj. Ja ste mi rekao prvi uveče kad došlo. Ti si moj. I te... To sikri, to možeš njima. Ne, ne možeš da to provali. Te, znaš. Ej, gurabio sam ja davno jeo. To ne možeš meni. Da je to tako, ja bi tačno išao na... Nećeš ti, da ne meri nana cijera, a ja sletim u granat, radla mira debela, a tebi nisam tijel kupit ništa, ti si me naročito zajebavo tih dana. Vidio ovo, ja sam rođeni Bosanac. A možeš biti rođeni, ne znam šta. A došao u Beograd, odrastao s najvećom jadijom i papcima. Družio se po selima seljačku, ono pronicilo s provuku i vozio kamion i hitnu pomoć na vratima 20 godina. Miljane istri pomoć. Milijardu ljudi, ne 100%, 1/1. Milijardu ljudi, priča sam prošao. Da. Ne, dobra je priča, zanimljiva priča, ali nije ovo sad sapunica neka. Nije sapunica. Ma nemoj meni, Boba, neću reći na glas na što misli. Pa neću, slobodno, nije tako. Pa neću, meni fino da to gledam. Ja to gledam od prvog dana. Hoćeš da ja kažem? Šta? Ovo o čemu pričaš, jer nije tako. Možeš ti reći o čemu ja pričam. Pa onda reci ti. A zato što ti da kažeš to na što on misli, on će reći ne, nisam mislio na to. Ja ću pisat na papir. Jer ja napišem na papir, ostavimo papir. Dobro, evo napiš. Ali nikad se to neće desiti zato što nije tako. Ja ću ja napisat. A neće se desiti ni ono. Ja ću nacrtat. Evo nacrtat ću. Ja ću ti reći da je treća osoba u pitanju. Nije. Valjda ja znam, čovječ. Pa vidim ja. Pa, ali to se ne može. To meni se ne može nikad vidjeti to. Evo vidi se. Vidi se. 100%. Ali ne vidi se. Evo ja ti kažem, znaš odakle se vidi? Da to samo ja znam. Vidi se iz aviona. Pa može se vidjeti iz kojeg aviona. Iz aviona se ništa ne vidi. Iz Suhoja. Iz aviona možeš oblakova i vidjeti. E to ti ja znam. Vjeruj mi da vidim ja u avionu imam malo. Vidi se, Bolar. Znaš odkad se vidi? Joj, jedva čekam da ustanem i da kažem. Ajde. Ali zašto bi ustao i govorio? E, kad ti budeš ustao i rekao, ja ću reći, just a moment, give me tu papirić, ići će. Iza mi papirić, iza televizora. A bit će nešto nikad nisi ni pomislio? Ne, bit će samo to. Okej, u šta hoćeš? U šta hoćeš. U šta hoćeš. Ajde u milju. U dvije. Ajde. Kako u milju? Šta je milja? Hiljadu. Pusti me jedan. Užlaze se glavno. Dome godine. Ma, može. Učestvujem i ja. Jarad. Milja maraka. Eto, ne maraka. Bože, koja bude laština. Ja u sredu pišem, da budem imao ovog na radiju. Pa napiš ti. Znaš, vidio ako, pišem i da ne bude zabavni, crtam. Crtam, po krevetima ću nacrtati. Eto, po krevetima. Napravim ću skicu kreveta. I napravim istok i zapad i sjever i jug i toplo i hladno i zalazak i izlazak.
štete strane ću udariti. Da ne bude ni, e, kao, profulo sam. Ne, profulo. I napišem ime i prezime, ime i prezime, ime i prezime, ime i prezime, nadimak, nadimak, nadimak i nadimak. I sebe stavim gdje sam ja u tome, neka ja budem reper za odakle i dokle. Da ne bude gledao sam s ove strane, nije to to, i 2 milijarde. Vidim tvoje razmišljanje, vidim zašto tako smatraš, ali ja ti kažem, skroz je druga priča u pitanju. E, mala, mala, vidi ovu malu. Stigla je na more Vesna Zmijana, no, zagučio svaki ruskinje, švabo, japanac. Veže te me kao Odiseja uz jedan od zalanac, jer bi lako mogo da zagrešim taj malac. Evo kao Alex, Alex. Jutro, pola šest, već je vrelo kao upodne. E, moj, bila. E, moj, Miljane. E, oko moje. Mislio sam da ste bolje naučili što tamo gdje si to... Ti ništa. Ja te vidim prvog dana balans, ti normalno. A to ti misliš? Vidim. A mene znači, bolan, znam, mama, razumiješ. Znam od prvnika što misle, znaš. Ne zna me nik. Znaš, znam bilan. Te, ja. Ne zna me najbolji drug, me ne zna. Vidi, znate, znaš kako... Najbolji drug ne zna moje slike. Znaš ko prepozna Bagru? Me niko ne zna. Znaš ko prepozna Bagru? Ona je ko je veća Bagra. Dobro, a Bagra jesam. A ja ti kažem, ja sam veća. Sam što sam ovdje u situaciji, vićemo. A ja vićemo. Ja je napišem sad. I nek stoji. Pa ću ići, evo, ja već napišem. Ustrijedu pišem. Džaba, imaš do nove godine koliko... Ali ja baš mislim da bi Bilal i Maja bili ovako... Daj, padom, daj, padom. Majke mi, evo bez šale, stvarno, mislim da su dosta ovako slični. Samo što je to ovaj... Nasmij se. Nemam se šta smijat, nije sličnost sve. Vidi, Maja je dobra, ali dobra je Anita. I meni su one iste. I sad, zašto jel ja hoću da budem sa Anitom, ne? Jel tu, eto. Što znači da neće nisam Maja? Jel to tu? Stup. Ja ti garantim. Samo je kod skonto, jel? Na što ide? Je skonto od Marko? Po 99%. A. Ali ću ja napisati, da ću te pročitaj i sakri. I sam kad ti budem neko ide nes papirić, to će biti. Ali džaba ste skonto, ali kad je... Jedino ako je on skonto, da sam ja skonto, pa neće. A što bi ja imao problem da kažem da je tako? Zato što si onda... A dje, ja mislim da on kaže direktno sve, tako da... I ja mislim da on sve kaže direktno. Ja mislim da nije rekao 10% ono ja što mislim. Nije rekao samo pri... nisam jednu stvar rekao. Koja mu je... A priori, u ovom ovdje... Imaginarijom. Ali kezi se zato što misliš da znaš, a nije tako. Nego je skroz jača stvar u tijelu. A ti ne znaš što ja mislim uopšte. A ja znam tačno na što ti znaš. Znaš što mislim. Jesi ti normalno, počneš pušt zbog tebe ove polovke. Da me nervira. Kakav da? Nakon si prava našla jedla, mamu.